Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i večeras, kao i obično, govorimo o aktuelnim temama u državi. Trenutno je, naravno, u fokusu priča oko situacije sa Kosovom. Moj gost večeras, gospodin Milovan Drecun, narodni poslanik i predsednik Odbora za Kosovo i Metohiju Narodne skupštine. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dosadašnji predsednik, sad tek treba da biramo nove predsednike radnih tela, odnosno odbora. Ali se očekuje, li tako, ponovo? Pa, znate šta, meni iskreno da budem, mnogo života odnelo bavljanje tim temama oko Kosova i Metohije. Poprilično to zamara, ali oko tog mesta se niko baš mnogo ne otima, tako da... No, dobro, to je i znak onda da ste nezamenljivi. Ja bih to gledala i sa te strane, nije to baš tako loše. Hvala. Nema nezamenljivih, uvek dolaze i mlađi sa više energije, sa nekim svežim novim idejama. Naravno, iskustvo je nešto što je u tom poslu najvažnije, ali kad se dobro iskombinujemo, recimo, sa energijom mladosti, onda se napravi jedan tim. Nažalost, kod nas se malo radi timski. Tu gde se radi timski, onda se postižu dobri rezultati, ali tamo gde pojedinci misle da mogu sve da uradi ili gde misle su nezamenljivi, onda baš i nema nekih sjajnih rezultata. Apsolutno mi jasno što ste htjeli da kažete. Ja ću vas svakako pitati u toku emisije šta radi vaša grupa trenutno, a ono što je ovako udarna vest jeste da postoji, dakle, najava da, ja ne znam da li je potvrđeno u toku dana, da će predsjednik Vučić prisustvovati sastanku 4. septembra u Vašingtonu, dakle, gde će biti reči o ekonomskim temama, kako je rekao, dakle, između Beograda i Prištine. E sad, pojavile su se neke spekulacije da će tamo biti priče o nekakvom odcepljenju Republike Srpske. E sad, to se stvorilo opšte zamešateljstvo u medijima, sad, i s jedne strane Kosovo, sa druge strane Republika Srpska. Šta vi očekujete od te posete? Ja dosta pratim događaje vezane za Kosovo i Metohiju, učestvujem u nekim stvarima, ipak imam nešto više informacije od mnogih koji se bave tim pitanjem i prosto ne mogu da verujem šta se sve priča u našoj javnosti, inostranoj javnosti. Prvo vidim da mnogi ljudi ne poznaju dovoljno tu problematiku, da ne raspolažu odgovarajućim informacijama, nego se sve to vodi na iznošenje nekog subjektivnog stava, nekih želja, nekog iznošenja inata, onda imate dosta tog takozvanog političkog, diplomatskog proigravanja gde se opipava teren druge strane, gde se lansiraju poluistine, gde se lansiraju provokativne informacije, se vidi kako će reagovati druga strana. Nažalost, naši mediji se uhvate za svaku sitnicu, za svaku budalaštinu koja stigne recimo iz Prištine ili iz Sjedinjenih Američkih Država. Ajde, odmah idemo i komentarišemo sve to. Dakle, potvrđeno je da će predsjednik Vučić sa našom delegacijom učestvovati u Vašingtonu. Ništa tu nije sporno. Ne bi bilo dobro da odbijemo bilo kakve razgovore koje organizuje najjača sila na svetu trenutno. Potvrđeno je i da će se razgovarati o ekonomskim temama, ali je predsjednik Vučić izneo određene sumnje da će možda domaćin, organizator sastanka, pokušati da na dnevni red stavi neke političke teme. Jer vidite, zvaničnici Bele kuće su pre izvesnog vremena rekli da će na dnevnom redu biti ekonomske teme. Ekonomske teme su na dnevnom redu u Briselu, u okviru razgovora koji se vode pod pokroviteljstvom Evropske unije, koje vodi Miroslav Lajčak. A s druge strane, ako pogledate najavu da bi možda američki predsjednik Donald Trump... To sam upravo htjela da vas pitam, šta onda to znači? Pa to treba da znači da bi on mogao da se pojavi na tom sastanku u jednom trenutku kada eventualno bude postignut neki značajan dogovor i da onda on može da izađe pred javnosti da kaže, evo, uspeo sam da pomerim neke stvari sa mrtve tačke za razliku od prethodne administracije. Dakle, ja sam neko ko... Mnogi to tumače drugačije, da bi to možda bila, da kažem, nekakva predaja kako pričaju Kosovo, da je to u stvari... Dakle, da kaže, evo, ja sam neko ko može da rešava i najteže probleme, kao što je pokazao, recimo, na slučaju, recimo, Izrael, Ujedinjeni Arapski Emirati, da Evropljanima takođe poruče da su oni ipak lideri, da bez njih ne može da se rešava ništa, čak i ono što se direktno tiče Evrope, ali ipak se mi nalazimo na starom kontinentu, i da onda dobije određene spoljnopolitičke poene. E sad je samo pitanje
Čime bi Trump bio zadovoljan? Da li bi ga zadovoljilo to da se postigne neki dogovor o ekonomskoj saradnji, o možda nekim zajedničkim projektima, o infrastrukturnim projektima, o možda, ko što Daniel Server, albanski lobista, kaže, formiranju nekih ekonomskih zona tu negde uz administrativnu liniju, ili bi Trumpa jedino zadovoljio neki politički dogovor? Oko tog političkog dogovora nije bilo prethodnih konsultacija, nije bilo prethodnih razgovora, nije bilo pokušaja da se približe stavovi dve strane Beograda i Prištine, da bi na tom jednom sastanku mogao u jednom ili dva dana, ne znam koliko će tačno trajati ti razgovori, da bi mogao da se postigne neki politički dogovor. Kad se kaže politički dogovor, obično se misli na status Kosova i Metohije. Znači, s jedne strane imate stav Prištine koji je izuzetno tvrd i koja sada pokušava da u prvi plan izbaci takozvano međusobno priznanje, a u drugi plan da nekako prebaci taj pravno obavezujući sporazum o normalizaciji odnosa. Dakle, Priština isključivo želi da pregovara o međusobnom priznanju, odnosno da mi priznamo tu samoproglašenu državu Kosovo, i tome ima veoma čvrstu podršku i ohrabrivanje od strane vodećih evropskih država, posebno Nemačke, ali i od strane takozvane duboke države u Americi, koje su potpuno suprotstavljena Trumpu i čiji simbol, evo sada, biva ovaj predsjednički kandidat Biden. Dakle, Priština će imati jedan nepopustljiv stav, nju ne zanima rešavanje nekih ekonomskih pitanja. Ne, jedino možda nešto što bi moglo da vodi ka priznanje od strane Srbije ili da se protumači kao direktno ili posredno priznanje. Znači, oni isključivo hoće da razgovaraju o međusobnom, kako kažu, priznanju. Mada je to budalaština, šta oni imaju nas da priznaju. Mi smo međunarodno priznata država, članica Ujedinjenih nacija, i to u granicama u okviru kojih je Kosmet. Kosmet u tim granicama nije izvan, nego unutar Srbije. Imajući to u vidu, dakle, Priština će verovatno biti potpuno nepripremljena za postizanje nekog ozbiljnijeg dogovora o ekonomskim temama. Onda, dakle, može da se očekuje da će se Trump zadovoljiti ipak postizanjem nekog ekonomskog dogovora. To što se lansiraju razne neistine, to su političke provokacije koje obično stižu iz redova opozicije, protivnika aktualne vlasti i predsjednika Vučića, da će biti neki papir o priznanju Kosova, nešto, ništa se od toga neće desiti. Možda će pokušati domaćin da inicira razgovore i na tu temu, ali Beograd će sigurno odbiti takav rad. Dakle, nema govora da mi priznamo Kosovo, da im poklonimo deo naše teritorije, da oni budu apsolutni dobitnici, mi apsolutni gubitnici, da to nazovemo rešenje. To nije rešenje. To će bi pre ili kasnije bi dovelo do novih sukoba, i to strašno, strašno teških sukoba i regionalnih. Dakle, o tome nema govora da mi priznamo Kosovo, niti političke pitanje mogu da se reše tako brzo. Kada ste spomenuli pitanje Dejtona i Bosne i Hercegovine, neće se o tome svakako razgovarati u Vašingtonu, ali znate, Milorad Dodik i rukovodstvo Republike Srpske postavljaju jedno opravdano pitanje. Po kom osnovu, po kom međunarodnom pravu, pripadnici jedne nacionalne manjine, Albanci su nacionalna manjina u našoj autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohije, bez obzira što tamo brojčano čine većinu, gledano u odnosu na Srbiju, su manjina, imaju pravo da dobiju državu, uz sprovedeno etničko čišćenje, brutalne zločine i zločinačko bombardovanje NATO-a, i da dobiju pravo maltene na samoopredeljenje, što nacionalne manjine nemaju, imaju narodi. A s druge strane, narod koji čini Republiku Srpsku, Republika Srpska ima, jeste entitet, ali ona ima sve elemente državnosti. Tokom vremena su i ti elementi silom, ne voljom srpskog naroda i Republike Srpske, silom oduzeti. I suočeni smo sa pokušajima Bošnjaka, odnosno Sarajeva, da se izvrši unitarizacija Bosne i Hercegovine, da se jednostavno ugasi Republika Srpska. Kako to da onda srpski narod u Republici Srpskoj nema prava, recimo, da se po principu samoopredeljenja naroda izjasni na referendumu da li želi da ostane da živi unutar Bosne i Hercegovine, koja guši sva njegova prava? I ako se sećate, pokojni premijer Zoran Đinđić pre atentata na njega je rekao dve ključne rečenice: da se neće politika Beograda voditi u Vašingtonu nego u Srbiji, i rekao je, prepričavam, ali otprilike tako rekao, ako vi nama uzmete Kosovo, onda Republika Srpska mora da ide sa nama.
Odnosno, pokojni Đinđić je tada otvorio pitanje koje bi moglo da se definiše kao geopolitička kompenzacija, što je sasvim legitimno da se postavi, jer ako neko želi da prekraja vaše granice mimo vaše volje i da daje pravo nekoj nacionalnoj manjini koje ona nema po međunarodnom pravu, onda vi ne možete da prihvatite da može da se ospori takvo pravo narodu, absolutno, srpskom narodu. Dakle, pitanje geopolitičke kompenzacije je veoma, veoma realno. I ja mislim da, bez obzira što Srbija jeste potpisnik Dejtonskog sporazuma, samim tim i garant, mada to vidim i Sarajevo sporavio, kad potpišete sporazum, vi ste automatski garant tog sporazuma. Ona će poštovati integritet Dejtonske Bosne i Hercegovine, ali ne bi mogla da ga poštuje ako bi bila dovedena u situaciju da se jednostavno silom ugasi Republika Srpska. Ne mislim bukvalno na fizičku silu, nego pravnim nasiljem kao što se sprovodi, ili ne daj Bože i nekom drugom silom. Dakle, u tom smislu onda mi kao narod, srpski narod, jer tamo živi u Republici Srpskoj oko 1.200.000, ako se ne varam, Srba, mi onda moramo da razmislimo na početku 21. veka, evo, ulazimo već u treću deceniju. Kakva će biti naša nacionalna geopolitička strategija? Odnosno, da li ćemo je zasnivati i dalje na, uslovno rečeno, osovini Beograd-Priština, kada znamo kakva je situacija na Kosovu i Metohiji, ili ćemo se sada više fokusirati na ono što bi trebala bude osovina Beograd-Banja Luka. I dalje, bočni pravci, to je položaj srpskog naroda svuda gde on živi van matične države, posebno recimo u Crnoj Gori, gde mora da se definiše status srpskog naroda, ali on potpuno obespravljen. Dakle, kad pogledate pitanje Kosova i Metohije, će pre ili kasnije, bez obzira kako se bude razvijalo, otvoriti pitanje Dejtonske Bosne i Hercegovine, odnosno prava srpskog naroda na samoopredeljenje u Republici Srpskoj, a to što bi neki želeli da te dve stvari odvoje i da kažu da Albanci mogu, suprotno međunarodnom pravu, da dobiju državu na delu naše teritorije, suprotno našoj volji, a narod u Republici Srpskoj nema prava da se izjasni gde želi da živi. Dakle, to je jednostavno neprihvatljivo. Mislim da to neće moći Zapad da izgura. Srbija je dovoljno jaka i ja verujem da će u narednim godinama morati da se raspetlja taj balkanski čvor. U ostalom, ako su Albanci definisali svoju nacionalnu strategiju i otvoreno rekli da hoće Veliku Albaniju, otvoreno to kažu, to je njihova nacionalna strategija za 21. vek. Ta njihova strategija podrazumeva menjanje postojećih međunarodno priznatih granica nekoliko balkanskih zemalja. Ako su Hrvati svoju nacionalnu strategiju definisali, nažalost već je realizovali kao etnička čista hrvatska država, jer toliko ima malo Srba tamo da će oni maltene nestati u dogledno vreme. Ne u bukvalnom smislu, ali dakle ne predstavljaju i ole značajniji deo stanovništva zbog toga što se ne stvaraju uslovi da se proterani vrate tamo. Ako imate situaciju da Montenegrini, Đukanovićevi Crnogorci definišu jednu strategiju koja podrazumeva potpuno obespravljivanje srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, strateško partnerstvo sa Hrvatima, Bošnjacima i Albancima protiv interesa srpskog naroda, onda je srpski narod prinuđen u geopolitičkom smislu da se veoma, veoma agresivno brani. Agresivno u političkom smislu. I zato moramo da definišemo našu nacionalnu strategiju. Ja iznosim lični stav, nije to ni stav Srpske napredne stranke, ni državni stav. Mislim da to moramo i ja se zalažem za to. Moramo jasno i glasno da kažemo svima. Dakle, Đinđić je rekao tada, nažalost, posle tog izvršen atentat na njega, ali morat ćemo konačno da se usaglasimo. Znate, ne možemo više ovako da budemo uvek nekako prinuđeni da parcijalno rešavamo ono što je kompleksan problem srpskog nacionalnog pitanja. Sami protiv svih, kao što ste rekli, potpuno ta jedna izolacija gde svima sve prolazi osim ove Srbije. Nama ništa ne prolazi. Sve se radi na našu štetu. Apsolutno. I hoću da vas pitam onda baš u skladu sa tim, ukoliko predsednik Amerike Trump 3. novembra dobije izbore, koliko će to biti dobro za Srbiju ako imamo u vidu i činjenicu da je Amerika negde ismekšala svoj stav kada je reč o položaju prosto Srba na Kosovu, pa imaju ovu situaciju sa sudom, specijalnim sudom za ratne zločine, gde je takođe insistira na tome da se te optužnice... Da, ali sad peru ruke od... Eto, prosto me zanima samo da li će i taj moment biti dobar. Čisto, eto, radi te strategije u budućnosti i svega što nas čeka.
Znate, predsednik Trump i njegov administracija, odnosno na prethodnu administraciju Demokratske stranke, čini se imaju više razumevanja za Srbiju, za njen položaj i za njene interese. I shvataju da jednostrano nametnuta pod navodima rešenja nisu dugoročno održiva, da pre ili kasnije produkuju nove sukobe. Nažalost, i kod Trumpa prevladava stav da je Kosovo država i da je to gotova stvar. Ali on smatra da ta priča ne može da se dovrši, jer vidi da se nalazi u pad poziciji. To samozvano Kosovo ne može da napreduje ni u kom smislu. Nema perspektivu da postane članica Ujedinjenih nacija, bez toga ne može da zaokruži međunarodni kapacitet koji je potreban svakoj novo formiranoj državi da bi u pravom smislu bila članica međunarodne zajednice. I on shvata da jedino uz činjenje nekih ustupaka Srbiji može da proba da dovede do nekog rešenja koje bi otvorilo put Kosovu za članstvo u Ujedinjenim nacijama. Dakle, ako Srbija ne može da prihvati nešto što se nameće, možete da kažnjavate Srbiju, možete da je pritiskate, da joj pretite, ali nećete je naterati da prizna ovako Kosovo. Dakle, ako mogu bez Srbije da izguraju do kraja tu državu Kosovo, onda ne bi vršili pritisak ovoliki na nas. Šta ćemo onda mi? Znači, potpuno jasno da bez nas ne mogu da dovrše taj projekat koji se zove Kosovo država. Mi nećemo da prihvatimo projekat Kosovo država, ali kažemo, spremni smo da razgovaramo sa Albancima, da postignemo neko kompromisno rešenje koje bi rešilo ovo trenutno što je nerešivo. Izgleda da je nerešiv problem. Oni kažu, mi smo država, priznajte nas, mi kažemo, niste država, nećemo vas priznati. To su potpuno suprotstavljeni stavovi, ali mi želimo i vidimo u tome i podršku administracije Donalda Trumpa koji kaže da, ajde da se dogovorite oko sami, da se dogovorite. Oni su rekli da neće nametati rešenje, shvatili su da ne može da se postigne tako brzo političko rešenje ovog problema, jer su shvatili koliko je to težak problem, da ne mogu da nateraju Srbiju koja je umeđu vremenu u značajnoj meri ojačala, pa se ne može kažnjavati na način kao što je bio onaj 99. ili sankcije 90. godina prošlog veka. Dakle, to su prošla vremena. Ja sad mora sa Srbijom da se razgovara. Amerikanci, s druge strane, veoma vode računa u tom geopolitičkom sučeljavanju sa Rusijom da ne guraju Srbiju što više u naručje Rusije. Žele nekako da oslabe to naše strateško partnerstvo i vide šansu da preko postizanja eventualnog dogovora oko Kosova da se umanji zavisnost Srbije od ruske podrške, govorimo o njihovim razmišljenjima, i da se onda Srbija nekako otvori za veće približavanje Evroatlantskom savezništvu. Dakle, Amerikanci imaju taj jedan praktični stav za razliku recimo od Nemačke, Britanije i mnogih drugih zapadnih država, ali se i jedni, drugi, treći slažu, govorimo o zapadnim državama, u tome da je Kosovo država i da je to završena priča, da Srbija treba pre ili kasnije na ovaj ili onaj način da prihvati tu činjenicu i da se ne protivi članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama. Dakle, to je situacija iz koje se traži izlaz, ali veoma teško, jer nemamo sagovornika na drugoj strani u Prištini, sagovornika koji bi bio spreman na postizanje nekog kompromisnog rešenja. Sad vidite, ako bi se promenila administracija u Vašingtonu, verovatno bi došlo do pooštravanja politike Sjedinjenih Američkih Država prema nama, u smislu da bi oni onda potpuno se vratili politici 100% podrške Albancima. Trumpova administracija izvršila pritisak... Duboke države, kao što ste rekli, da. Da, Amerika izvršila pritisak, kako se sećate, ono u vreme onih razgovora, prvih razgovora u Briselu u ključnom trenutku. Pa imate da ovu priču sa sudom za zločine, naterali su Albance da usvoje to u parlamentu. Pa imate onda priču sa taksama. Evropljani nisu uspjeli da ih nateraju da ukinu takse, nego su ih Amerikanci naterali tako što su prekomponovali političku scenu na Kosmetu. Time su stavili do znanja da oni mogu da urade sve na Kosovu i Metohiji. Svima su stavili do znanja. Dakle, ako bi se promenila administracija, verovatno bismo imali politiku Demokratske stranke koja bi se vratila na snažnije pritiske i koja ne bi bila uopšte sklona da uvaži ni deo interesa Srbije i srpskog naroda, nego bi u potpunosti podržavali Albance. Mada i tu treba biti ipak malo oprezan. Pošto su se promenile okolnosti, Srbija je već sada u mnogo drugačijoj poziciji, pošto je
Jasno, Bajden je tokom boravka kao potpredsednik Amerike u Beogradu rekao da bez Srbije, isto i Hillary Clinton rekla, ne može da se vodi ni jedna značajnija politika na Balkanu, odnosno na jugoistoku Evrope, jer je Srbija najvažniji igrač na Balkanu. Dakle, imajući to u vidu, takođe se očekuje da će oni nastaviti to geopolitičko sučeljavanje ako oni dođu na vlast sa Rusijom i sa Kinom, da bi ipak čak i Biden mogao da krene malo jednom popustljivijom linijom i da umjesto onih izuzetno snažnih, brutalnih političkih pritisaka na Srbiju, da ipak malo olabavi taj stav demokratske stranke. Ostaje da se vidi, ali imajući u vidu da i Srbiji u Americi pojačavaju delovanje, da su formirali sada jedan pokret za podršku Srbiji za Trumpa, što je dobro. Trump bi sigurno, ako bi ostao u Beloj kući, znao to da ceni. E, sad moram da vas pitam i ovo. Hašim Tači je podneo, to je najnovija vest, dakle, predlog Skupštini Kosova za ustavne izmene koje bi omogućilo je produžetak mandata specijalizovanim većima i specijalizovanom tužilaštvu. E sad, on protiv koga je podneta takođe optužnica i kaže da će sve biti u cilju postizanja pravde. Ovo stvarno zvuči malo ovako jezivo. Cinično. Upravo tako. Pa mislim da, mislim da je to sastavni deo Tačijeve odbrane. On se kao zalaže za pravdu, a time nam šalje poruku da je on nevin, da će to kao dokazati. Da, problem, da je on neko ko je spreman na saradnju, da on ne stvara probleme, iako on sam može bude u problemu zbog ovih optužnica, da je on veoma konstruktivan, da Zapad uvek može da računa na njega i da računaju i u narednom periodu, a to znači da pomognu da se on nekako iskobelja iz ove optužnice i da ne bude osuđen i onda će i on nastaviti... Molim? Zato mu se žuri, kažem, da se pa, to što treba... Naravno, priprema teren za eventualno suđenje, da bi bili blagonakloniji prema njemu, za razliku od nekih drugih. On je, evo, ipak neko ko je spreman da posluša ono što govore i u Vašingtonu i u Briselu svuda, a posebno ovi iz Vašingtona, i da očekuje da mu se pruži podrška i da neko izvrši politički pritisak na specijalizovana sudska veća, na članove tog veća, ako dođe do procesuiranja, da on ipak bude oslobođen, da ne bude osuđen, a verovatno bi drugi bili žrtvovani i osuđeni, tako da bi se njemu otvorio novi politički prostor i nametnuo bi se sigurno kao neprikosnoveni broj jedan što se Albanaca tiče na Kosovu i Metohiji. Dakle, znao veoma dobro šta treba da kaže u kom trenutku. Dakle, on ne sme da se sada suprotstavlja politici Zapada zbog toga što visi taj Damoklov mač istine nad njim. I zato podržava to. Naravno, s druge strane, zna da je toliko snažan pritisak Zapada da Albanci ne bi smeli da se usude da ne produže mandat, recimo, ili da ono promene zakon kao što su. Te li jednostavno, to je njihova politička igra. Sad mandat je istekao, tako, 2015. je formiran, znači 2020. avgusto je sad ovog meseca, tako, ako pričamo o tome. Ali, kaže, postoji tu još jedna stvar, dakle, dok Evropska unija ne obavesti kosovske institucije, dakle, to nije validno, kako sam ja dobro razumela kako to funkcioniše. Ne, on kaže da treba produžiti mandat sve do trenutka kada bi Evropska unija rekla da je završen mandat. Znači, on se povinuje kao volje Evropske unije, samim tim i Sjedinjenih američkih država. Stvari igra na dva kosova. Da, i onda podilazi im jednostavno i šalje poruku Albancima da treba da slušaju. Da slušaju Zapad, a ne da se protive, jer on kao neko ko je prvi na udaru tih optužnica i može da bude procesuiran, ako podržava nastavak rada tog suda, onda treba i ostali to da uradi. Međutim, dobra stvar je što sud radi. Dakle, on, tu se nema prekida. Ove godine su podnete i prve optužnice. Vi ste rekli da ipak, izjavili ste da imate sumnje specijalizovana sudska veća, buduća, zbog eventualnog uticaja na sudije. Dobro, to je nešto što se negdje očekuje i što se dešava. Ja sam jedini u javnosti govorio da specijalizovano tužilaštvo sa kojim sam preko radne grupe Odbora za Kosovo i Metohiju za zločine ove kao uspostavio
komunikaciju. Govorio sam da oni veoma ozbiljno rade taj posao, da su posvećeni tome i da će istrajati na tome, da je Evropska unija obezbedila novac za 5 godina narednih za delovanje tužilaštva i sudova i da će oni svakako podići optužnice. Zaista sam bio usamljen u svemu tome kada sam govorio. Svi su negirali mogućnost da će biti podignute optužnice, da će se sve završiti kao u Haškom tribunalu. Ali ja ne mogu da znam kako će biti ponašanje sudskih veća kada vidim ko su sve sudije koje mogu da sude. Znate, tu uvek možete da ostvarite... Iako su upozoreni od strane Evropske unije, dakle, Priština da ne minira, dakle, proces i sa te strane, kažem, imamo ne, i taj govorimo moment, o sudskim većima, o sudijama. Da. Dakle, sudije su nezavisne, ali uvek mogu da budu pod političkim pritiskom. Može se desiti da neko pokuša da izvrši politički pritisak da, recimo, nekoliko njih bude osuđeno, da, na primjer, bude oslobođen Hašim Tači, evo, pokazuje da je konstruktivan, da hoće da sluša, da na njega može da se računa. I tu, imajući u vidu iskustvo iz Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, takozvanog Haškog tribunala, sa tim sudskim većima, onda se rađa određena sumnja. Mada nije ni korektno s naše strane unapred sumnjati u nešto, ali, kažem, ne mogu da garantujem za to. Za ovo sam javno govorio da će specijalizovano tužilaštvo odraditi svoj posao valjano, onoliko koliko mogu. Evo vidimo, napisane su prve optužnice, treba da budu potvrđene ili odbačene, verujem da će biti potvrđene, ali koliko je meni poznato, specijalizovano tužilaštvo nastavlja istrage, intenzivno se radi na tome, intenzivno se radi na prikupljanju novih dokaza, dakle, taj proces se ne zaustavlja. E sad samo trebamo da vidimo da li će i kada će početi prvi procesi, da vidimo ko će biti prvi na optužnicama, za koje zločine će biti optuženi, da onda vidimo kvalitet dokaza kojim raspolaže tužilaštvo. Tu su u pitanju posebno svedoci i druga razna dokumentacija. Pa ćemo onda tek na osnovu toga moći da vidimo, dakle, koliko su teške te optužnice i da vidimo da li eventualno tu ima prostora da neka sudska veća onako provuku između tih činjenica, provuku nečije oslobađanje. To uvek postoji sumnja zbog našeg iskustva sa takozvanim Haškim tribunalom, ali vidjet ćemo, ovaj prvi deo posle izuzetno bitan. Dobro je da su optužnice napisane. One su rađene na osnovu izveštaja Dika Martija. On govori o zločinima koje je počinjela OVK. Ja sam lično nezadovoljan. Pokušavao sam maksimalno od samog prvog kontakta sa ljudima iz specijalizovanog tužilaštva da ih nateram da na optužnice stave i pojedinci iz tadašnjeg rukovodstva Republike Albanije, iz tajnih službi, iz policije, iz vojske, Salija Berišu i druge koji su učestvovali u tom zločinačkom poduhvatu. I vađenja organa, i kidnapovanje, prebacivanje ljudi, svega. To bez Albanije ne bi bilo OVK, ne bi bilo svih tih zločina. Nažalost, kad god sam im govorio svemu o tome, mnogo sam vremena potrošio da im ukažem na ponašanje Albanije, ali posle kada sam pitao hoćete li njih da stavite na optužnicu, oni su slegali ramenima. Dakle, ipak niko iz tadašnjeg rukovodstva Republike Albanije se neće naći na optužnicama, iako i Dik Marti govori o ulozi Albanije. Izgleda da je cela pažnja fokusirana na pripadnike terorističke OVK koji su delovali na Kosovu i Metohiji. Sada je ponovo aktualna priča i o masovnim grobnicama. Ostaje nejasno zašto je uopšte i prekidana. Vi ste i bili čak i u radnoj grupi, a bili ste i prisutni prilikom iskopavanja. Dakle, istraga Zapadne vojne alijanse je došla do saznanja da postoje, dakle, masovne grobnice. Carla Del Ponte, kada se povukla sa mesta tužioca, je to objavila u svojoj knjizi, pa eto, i to je nejasno zašto je čekala taj moment tek posle, ali dobro, bolje ikad nego nikad svakako. I evo, ja bih i na tu temu da prokomentarišemo šta će se dalje tu dešavati kada je reč, tu je tako radna grupa Komisije za nestale lice. Nije Carla Del Ponte objavila u svojoj knjizi priču o masovim grobnicama, samo o slučaju takozvane žute kuće. O tome sve znala ranije, imala je izjave svedoke i ništa nije pokrenula. Čekala je jednostavno da prođe vreme i tek je proradila savest kada je otišla sa mesta tužioca. Ja bih, recimo, podneo krivičnu prijavu protiv nje zbog prikrivanja zločina. Ali je sve znala, imala je izjave svedoka do kojih smo i mi u radnoj grupi došli.
To su svedoci do kojih su došli njeni istražitelji, posle razgovarali sa ljudima iz UNMIK administracije. Ja nisam prisustvo i ne prisustvujem otkopavanju masovnih... Dakle, nisam je čitala, ne mogu da potvrdim, znači samo sam dobila takav izvor, očigledno nije onda tačan. Hvala što ste... Ne, dobro, nije bitno, nisam ja celu knjigu čitao, ali ona je govorila samo o tom slučaju žute kuće o masovnih grobnicama, a ona i Louise Arbour, njena prethodnica, su pokušavali da nađu masovne grobnice da bi okrivili srpske snage bezbednosti, pa su govorili u početku 250.000 ubijenih. Albanaca pa je bilo jasno da nema ništa od toga, ali nevezano za Carlo Del Ponte, dakle, ja ne prisustujem otkopavanju grobnice, to radi Komisija Vlade Republike Srbije za nestala lica, tu su Veljko Dalović, Vesa Bošković, oni su tamo stalno i oni najbolje znaju tu priču i dosta Vesna radi sa arhivom Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, ali mi smo preko radne grupe zajedno sa Komisijom za nestala lica, pošto oni imaju najviše te dokumentacije, došli do priča o masovnim grobnicama koje tek treba da budu otkopane. Znaju se lokacije, ima ih nekoliko, recimo na području Đakovice gde je odgovornost Ramuša Haradinaja. Postoji fotografija, tako kao dokaz. Da, mi smo izneli u javnost nekoliko dokumenata i otvoreno rekli da su KFOR i UNMIK, ali i takozvani Haški tribunal, prikrivali zločine OVK-a, iako su za njih znali. Kod dokaz smo ponudili, između ostalog, recimo priču o masovnoj grobnici u Đakovici, takozvanom bunkeru, gde je 7-8 tela bilo, između ostalih petočlana porodica, dva maloletna deta, dva tela su nađena potpuno drugim lokacijama. Šta se tu desilo? Tu je italijanski KFOR došao, našao jedno telo tog nesrećnog mladića maloletnog iz te porodice, ispred, fotografisali sve, otišli, onda su ponovo došli još jednom, pa je došao forenzički tim iz Švedske po nalogu Haškog tribunala, verovatno Carle Del Ponte i njenih saradnika. Napravili su kompletan izveštaj, sve fotografisali. I šta je bilo onda sa tim izveštajem? Što Carle Del Ponte odmah nije krenula da vidi ko su izvršioci, da podigne optužnice? Ne. Svi vrše prikrivanje. Taj izveštaj se gura negde u arhivu. Nema ga. Ništa. Ćuti se. Preko toga se pravi đubrište. Bacaju se crkotine raznorazne. Neka tela su sklonjene, je li tako? Đubre, molim? Neka tela su i potpuno uklonjene. Neka su prebačene na druge lokacije, pa su nađene dva tela, a posle su nađene kad je išlo otkopavanje u prisustvu Komisije za nestala lica naše. Onda su nađene i ostala tela. I mi onda pokazujemo javnosti dokaz o tome da su oni znali i KFOR, dakle, italijanski kontingent je bio, svakako i UNMIK policija, svakako UNMIK administracija, svakako šef UNMIK-a, svakako Haški tribunal. I ništa nisu učinili. Ili imate, recimo, situaciju tela tri nesrećne žene Srpkinje koje su nađena na obali reke, tamo negde na području istoka, da ne govorim, identifikovani su, ne mogu zbog njihovih porodica. Po prstenu jedna žena je identifikovana, imali su po 15-20 uboda bajonetima, noževima. Dakle, u strašnim mukama su umrle. Isto dolazi forenzički tim iz Švedske. Ti Šveđani su mnogo toga, mnogo, uslovno da kažem, počinili zla dole upravo prikrivanjem tih isti. Nisu bili spremni da progovore. Švedska čast i savest. I šta se dešava? Oni fotografišu sve, prave uviđaj, opis, mesta događaja, šta se desilo. I zamislite sad situaciju. Ostavljaju tela tu. I svi odlaze. Nema tela. Naravno, posle nema tela. A nema tela, nema zločina. Nema dela. I kako drugačije da nazovete sve to nego prikrivanje zločina, saučesništvo u svemu tome? E sada im je proradila savest, odnosno hoće da se operu i da malo pročiste političku scenu, pa su pritisli Albance da se ipak donese zakon da se formira ova specijalizovana sudska veća. Dobro, dobro da su se ipak ikad setili da im je bar malo proradila savest, mada je verovatno čist politički interes, govorimo o Zapadu, ali nesumnjivo raspolažemo dokumentacijom koja pokazuje da su oni prikrivali zločine Albanaca. Sad, to je deo onoga što mi imamo. Ko zna što oni još imaju? Drugo, sama Carla Del Ponte u knjizi govori o 1500, pa još
300 ili 500 beše, znači skoro 2000 Albanaca koje je kidnapovala teroristička OVK i kojih nema. Dakle, oni su ubijeni od strane terorističke OVK, a pripisano je srpskim snagama bezbednosti. Mi također imamo jedan dokument OEPS-a koji govori o tome da u Račku su pripadnici OVK kidnapovali 9 Albanaca posle sahrane one koja je bila tamo, gde su navodno ubijeni civili u Račku, sećate se, kada je bila ona izvanredno izvedena antiteroristička akcija i ti se Albanci vode kao nestali. Dakle, ubijeni su od strane OVK. To je izveštaj OEPS-ovog tima tamo. Pa čekajte, zašto ne skupite sve te podatke, sve te informacije koje imate, Kala del Ponte kaže 2000, skupite sve to, pa onda da vidimo kad Albanci kažu srpske snage bezbednosti su odgovorne recimo za smrt tih 2000 Albanaca. Dajte nam informacije pa kažite ne, nisu srpske snage bezbednosti odgovorne, nego terorističko OVK. Pitajte Haradinaja, pitajte Tačija i ostale, gde su vam ti najbliži? Srodnici, članovi i porodica. Sećate se otkopavanja one grobnice, ja sam bio tu kao novinar RTS-a, 98. kod Radonjičkog jezera. Tu su, našli smo telo jedne nesrećne mlade Albanke koja je bila u gepeku Lade koja je gurnuta dole i okrenuta. Telo je bilo potpuno nago. Njoj su, ja ono, ne mogu da zamislim, njoj su leđa bila spaljivana brenerom, kosti, utroba, sve se videlo. U najstrašnijim mukama je umrla. I tada su mi policajci naši rekli da je prepoznaju da je ona iz južne Kosovske Mitrovice, da je verovatno držala butik tamo. Posle sam našao u albanskim novinama potvrdu, njen otac se oglasio i rekao da je to ona i da su je ubili ljudi Ramuš Haradinaja. Pre toga su ih silovali, držali su ih na farmi kao stoku vezane ono, onim kablovima za struju, onim velikim. Ja sam sve to snimio i to sam ja dao Haškom tribunalu taj materijal. Tadašnja vlast Borisa Tadića i ovih drugih iz DOS-a u stvari, Tadić nije bio predsednik, ali bio valjda neki ministar, šta beš, ministar za sve i svašta. Kada je suđeno Haradinaj u Haškom tribunalu, tadašnja naša država je dala 2-3 minuta neupotrebljivog videomaterijala s otkopavanja te grobnice. Namjerno su to uradili. Ne može niko da mi kaže da nisu namjerno. Ja sam dao jedno pola sata materijala, to što sam ja snimio, sam se ja vraćao sa granice tada i čuo sam da se tu nešto dešava. Bilo je još nekoliko kamera RTS-ovih, onda MUP-ova kamera i to. Sve je to posle 2000-te na volšeban način nestalo. Dobro, to ih čini sa učesnicima, ali ni oni nisi odgovarali. Pa čini, pa ne, znate šta, država Srbija posle 2000-te godine prikriva dokaze o zločinima koje su počinili Albanci. U celom tom procesu. I sada se ti pojedinci nešto oglašavaju umjesto da budu kažnjeni za to što su radili. Oni se nešto oglašavaju i dele neke lekcije. Oni su kao nešto radili. Oni kažu da će na jesen da sačeka Srbiju, kako oni kažu, haos, zato što bi predsjednik Vučić trebalo da saopšti nekakvu nezavisnost Kosova. Pa se onda u novinama danas evo pojavila vest da će predsjednik Vučić ići na Gazivode, pa se ispostavilo da je vest iz septembra 2018. To je lažovčana Đilas. A to priča koju ste na početku rekli. Ma da, ova tajkunčina koja je pokrala naše pare. Obogatio se dok je bio gradonačelnik i to najviše preko te medijske priče. Pokrao naše pare i sad on plasira dezinformacije preko njegovog portala, on, onaj Šolak i još neki tajkun. Ti te priča o jeseni, vrelo, haosu. Vrela jesen, pa uvek je vrelo, sve je vrelo. Ovo leto nije bilo vrelo. Imali ste i koronu i sve, imali ste i sankcije koje nam je Priština zavela jednostavno, pa nastavak razgovora, pa evo sada odlazak. Znate, uvek se plasira takva priča, evo Vučić će da izda Kosovo, Vučić ovo, Vučić je najviše svih njih uradio da ublaži posljedice prethodnog delovanja, štetne posljedice na Kosovo i Metohiji. Najveću štetu su naneli ona i mali u Vijetnamci, ona jedan iz tima otpisanih, Vuk Jeremić. Znate, oni se, Đilas, Jeremić i svi ostali se ponašaju kao onaj tim otpisanih. Sećate se one serije, Povratak otpisanih. Oni bi da se vrate, ali zaboravljaju. Ma to je samo moguće na filmu, znate. Zaboravljaju, pošto je on učestvovao u celoj priči oko Kosova, Borko Stefanović. Ne, ali znate šta, ključne greške su napravili kada su postavili ono katastrofalno pitanje pred Međunarodni sud pravde. Dobili smo odgovor. Drugačije nije mogao da se dobije na osnovu pitanja. Trebali su drugačije da ga formulišu. To su namjerno uradili, nije to neznanje. Zatim je napravljena izuzetno teška greška kada su prihvatili u dogovoru s Evropskom unijom posle te odluke Međunarodnog suda za pravdu
kada su usvojili onu, složili se da se usvoji deklaracija u Ujedinjenim nacijama, kojom su razgovori o tehničkim pitanjima izmešteni iz Ujedinjenih nacija i prebačeni na Evropsku uniju. Tog trenutka Ujedinjene nacije sama Srbija izbacila iz igre o kosmetskom problemu, a mi jedino Ujedinjene nacije imamo podršku Rusije i Kine. Tada je tadašnji sekretar, generalni sekretar Ujedinjenih nacija ponudio Catherine Ashton, ona je tada bila zadužena ispred Evropske unije, da ipak i Ujedinjene nacije učestvuju u tim tehničkim razgovorima, ona je to odbila i sve se onda vodi pod okriljem Evropske unije. Zato mi moramo sada da razgovaramo. Kad neko kaže da se uključi Rusija, da se uključi ovi oni, ali ljudi, postoji rezolucija koja kaže da će razgovore voditi Evropska unija. Da bi se neko drugi uključio, mora da se menja rezolucija. Oni to naravno neće hteti da urade. Dakle, to su štetočinske odluke koje su doneli ti koji su bili prethodno na vlasti. Plus, sećate se i one kampanje u medijima. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ovaj to da kažem, oni su potpisali. Dakle, ta ekipa je potpisala sporazum koji isto tako bio štetan za Srbiju. Vučić sada pokušava da njihove greške amortizuje koliko je gotovo moguće, da pokuša da umanji štetu i da nešto postigne za interese Srbije i srpskog naroda. A oni ga onda napadaju bezočnim lažima, brutalno napadajući s jedne strane njegovu porodicu, izmišljajući priču o tome Vučić da prizna Kosovo. Ja ih pitam, pa po koji put da ga prizna? Postignete briselski sporazum, Vučić priznao Kosovo. Ti isti koji su tad govorili sad kažu priznaće. Pa čekaj, pričali ste da ga je priznao. Zašto lažete ljude? Dobro, jedan deo priča kako je to već otišlo, tako kažu. Znate, evo imate tog lažova Vuka Jeremića. Sećate se kako je govorio prošle godine ili kad beš oni protesti su bili. Vučić drao se tamo na ulici, mnogo snažan tip, mnogo jak, pa ga se svi plašimo. Pada, ja vam kažem, pada do Uskrsa. Pa prođe Uskrs i jedan i drugi, pa Vučić ne pade, nego dobi neverovatnu podršku. 2 miliona ljudi. Pa neće da ga primi Angela Merkel, pa Vučić ode. Evo ga sad nešto opet, danas nešto čitam, lupeta nešto kao, ja vam kažem, brzo će da padne ova vlast. Ali ko će vas da izglasa? Koliko ste procenata dobili? Niste smjeli da idete na izbore, zato što znate da vas narod neće. Dakle, to je samo pokušaj remećenja državne politike koju vodi Vučić i slabljenja naše pozicije. Direktno sa takvim ponašanjem, sa lažima koje plasiraju mediji pod kontrolom Đilasa, Šolaka i drugih, sa lažima koje plasiraju pripadnici tog, kako zove, Savez protiv Srbije, tako nešto beše, samo menjaju imena, ništa da ponude, samo menjaju imena, onaj Veselinović za koga ni tetka rođena verovatno nije glasala, maše nekim papirima, evo sad smo formirali ovo, preformirali smo se 20 puta, ali oni na taj način ozbiljno oslabljuju poziciju države Srbije u razgovorima sa Prištinom i direktno rade kao podrška interesima Prištine i Albanaca. Ali nemaju pravo glasa u parlamentu, što će svakako dovesti malo do čudne situacije, jer neće postojati to kritičko mišljenje. Pa nisu smeli, znate, nisu smeli da idu na izbore, jer su znali kako će proći. E onda je bolje ovako. Ali sad je pitanje koliko će Đilas biti spreman da deo tog svog ogromnog, enormnog bogatstva koje je stekao kada je bio vlast, je li tako, i tu nije bio sukob interesa, koliko će biti spreman da uloži u sve to. Očigledno da napadima na Telekom i na druga državna preduzeća oni nastoje, pogotovo ovo što rade na medijskom planu oni Šolak, nastoje da nekako povećaju svoj kapital. I da taj deo tog kapitala onda ulože ponovo u jednu političku kampanju koja je isključivo usmerena tome da se nanese šteta interesima Srbije. Znate, kad otvaraju priču nešto o namenskoj industriji, izmišljaju nekakve afere o Telekomu i to, oni samo žele da naškode ekonomskom razvitku Srbije. Oni žele da nanesu štetu privredi Srbije, da bi izazvali nezadovoljstvo radnika. To se ranije zvalo diverzija u prirodi. I to jeste klasična diverzija. Pokušaj da se, dakle, nanese šteta našoj privredi, da se nanese šteta državi Srbiji, šteta budžetu Srbije, da onda iz budžeta ne možete da plaćate plate, penzije i sve ostalo. Oni rade štetočinski, znači protiv interesa države Srbije i građana, a obogatili su se od para tih istih građana. Hvala vam puno što ste govorili za televiziju Stara Pazova. Kada reč o Kosovu, razgovarat ćemo, još pratimo situaciju. Neka građani budu mirni, samo to da vam kažem. Mislim da je to najbitnije za kraj. Neće Vučić potpisati nikakvo priznanje, niti prihvatiti da se razgovara tu temu samozvane države Kosovo.
Prestoji nam teška borba, bit će svakako pritisaka. Znate, kad vidite Grenela, recimo, kad se pred kamerama smeje, onako ljubazan i sve, razgovori sa njim nisu ni malo prijatni. Naši ljudi koji učestvuju u svemu tome znaju. Ume on i da bude veoma agresivan i da viče i sve, ali Vučić je stekao dovoljno tog iskustva na međunarodnom planu da može da odoli svim tim pritisima i znate da imamo nekog drugog umjesto njega na tom mjestu, ja bih bio sumnjičan, ali mislim da je Vučić velika garancija da neće uspjeti da nas on u političkom smislu prevesli, da nam nametnu ne, što na brzinu, pa da se mi posle kajemo, ali nemate kuda. Ne, znači neće biti potpisivanja niti priznanja samoproglašene nezavisnosti Kosova, ako može se postići dogovor o ekonomskim temama postići, ako ne, nastavit će se razgovore. Mi smo za razgovore spremni, ali nismo spremni da radimo protiv svojih interesa. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras s vama. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.